sad da kažem, evo, pošto sam ja stvarno ovo, jedva čekao da stignem ovde kod vas, u najbolju televiziju, najgledaniju na svetu, trenutno Grand. Ja sam tako iz belog sveta poveo jednog pevača. Koga, Ćenta, ne možemo da iščekamo. Da vi jako dobro znate. A, i on je bio na putovanjima kao i ja. Mogu samo da kratko kažem, to je taj naš legendarni Zobe! Dobrodošao. Hvala. Cobe iz Leskovac. Za Cobeta, Cobe, dobro nam došao. Ne kažu momak loš po onoj pesmi, nego kažu jedan od najlepših momaka. To je tako, mislim, moram da ti kažem. Orientalnu muziku pevaš, je li tako uglavnom? Tako je, večeras biću gosta. Orientalnu muziku mi, naravno, pozdrav za sve gledalce naše Grand televizije. Ajmo nešto orientalno, onako dobro, da uživamo svi. Može, može. Evo, pevaću jednu novu pesmu, s obzirom da je ovo cigansko veče, imam pesmu Ciganka, novu pesmu. Ciganka? Tako je, za sve naše najlepše ciganke. I pozdravi Bobi Mraka, molim tako ga vidiš u Leskovcu. Naravno, naravno, bravo.
Hvala. Izvoli Cobe, sedi na našem, ali je